Posjetite ovaj kanal jer je on napravio ovaj video koji ćete danas vidjeti kod mene. Ovaj incident se desio pre 5 godina i igrač kome se to desilo je odlučio da progovori baš sada o tome. Tačnije, 31. oktobra 2019. godine, kada je izbačen ovaj video, on i njegov drug su napravili server kako bi zajedno igrali i sve bilo potpuno normalno. Udarali su drvo, skupljali resurse, pravili kuću i sve bilo super. Ali nakon toga desit će im se jedan događaj koji će promeniti skroz ceo pogled na ovu jednostavnu igricu. Zato legnite i opustite se, a mi ćemo danas pogledati Minecraft creepypastu koja se zove VLLR. Kao što rekoh, drugari su napravili server kako bi zajedno igrali i zajedno su sada ušli na server. I ovaj video je iz 2014. godine. Kao što možemo vidjeti, sponovali su se pored jednog sela i odmah su krenuli da prikupljaju drva. Zatim je naš igrač predložio da naprave kuću i nakon nekog vremena mrak je krenuo da pada i također i kiša. Počeli su sa kućom, ali nijotkuda. U chatu je izašla poruka VLLR set time to 10.000. Zatim je naš igrač upitao njegovog prijatelja da li je i on video ovo. I prijatelj mu je rekao da je video i pitao ga da li se on zeza sa kodom. A na to će naš igrač da uopšte ništa ne radi. Isto je rekao da su oni jedini na serveru i da je ovo možda bio villager. Zatim je u chatu napisao ko je VLLR, ali poruka baš od VLLR je izašla i nije se uopšte mogla pročitati. Prijatelji su bili u šoku, ali naš igrač je uspio da prevede ovu poruku i ona je glasila: da li želite neko piće? Nakon toga je naš igrač upitao zašto bi ja želao uopšte piće, a VLLR je opet napisao neku poruku koju ne znam šta znači. Ali ubrzo nakon toga prijatelj od našeg igrača je bio teleportovan do tog stvorenja i napisao je u chatu da je on zaista villager. Zatim je napisao da izgleda baš kao običan villager, ali ima crne jabučice i živi u jednoj kući u selu. Ali odmah nakon toga, prijatelj je izašao iz igre i ovaj villager ga je banovao. Ali odmah nakon toga, naš igrač je bio teleportovan do ovog villagera. Pogledao je u villagera, ali on je bio okrenut leđima, ali kada se okrenuo, možemo vidjeti zašto se njegov prijatelj uplašio. Zatim je i naš igrač dobio ban. Igrač nam je rekao isto da kada je bio teleportovan do tog villagera, nije mogao da se pomera. I kada ga je banovao, igrica se krešovala. I kada je ponovo ušao u Minecraft da vidi taj svet, bio je obrisan. Šta vi mislite? Šta je ovo stvorenje i da li je istina ili laž? Moja teorija je da je ovo u stvari neki drugi igrač koji zna šta radi sa kodom i baš je iskusan u tome. Verovatno je neki prijatelj od ova dva igrača koji je znao da njih dvojica igraju na serveru pa je hteo malo da ih prankuje i zastraši. Naravno, ne kažem ja da je ovo tačno, ovo je samo moja teorija. Ali ako vi imate neke teorije, pišite mi u komentarima. I ako vam se svidio video, lajkujte i subscribeujte jer bi mi to baš pomoglo.
i hvala vam što ste pogledali video i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!